Ćao svima, dobrodošli nazad. Danas idemo u kratko pecanje, idemo malo da varaličarimo. Ervin je bio jutros i našao nam je ekstra mesto, napeco se bandara. Moguće da je isti. Nije. Jebe mater. E, i pošto servim tako lepo napecao, sad idemo opet da pecamo, on je već tamo, pecamo nekih 2 sata, možda malo jače, dok ne padne mrak. Bili smo sinoć, prvi put, da izvidimo taj teren. Sinoć smo se napecali bucova, imali smo jedno 15 komada i bandara jednog, no žalost nismo poneli kamere zato što smo išli samo na sat vremena, čisto malo da zabacimo. Ali, danas nosimo kamere i ja se nadam da će biti dobro koji sinoć, ili barem ko Ervin ujutros. Tako da, vidimo se tamo. Hello. Bravo. Šta je to onda 2-1, a? Pa
ako računamo od sad, da. Pa, od kad sam ja došao, šta, ne možda računaš juče što specao? Ne, pa malo pre. No, ne, računamo od kad sam ja došao. Bojan. A da nije baš fair, ja bi ga ti imaš čarobnu varlu. Ajde, sprobao tamo na onom betonu gdje smo ju sinoć pesali. Ha? Pa ja idem sad tamo. Malo šetnica. Malo šetnica, malo žurkica. Neće danas tamo na pontonu nešto. Slabo. Smo se prebacili vama dole na beton. Možda će ovdje hteti. Watch this, motherfucker! Watch this, motherfucker! Да. Baš onog malog ili malo većeg? Pozvi, kolupaka! E, dobi. Prvi bandar. Drugi bandar. A prati ga do ovde, doba. Ha? 4-3, ja. Vraćaj to tamo. A mrzim mi. Vraćaj to tamo. Vraćaj ga da vadi moj. Govori mi je kura. Sad ću pojenje moj. Ha? Sad ću pojenje moj. To, to. Mrzim mi da vadi. Ovdje ako ne ufatimo ništa, vraćamo se tamo gdje smo počeli. Rekao sam ti ja, ne vredi ovdje. Malo tu zabacimo i vraćamo se nazad. Vraćamo se tamo na početak. Pa da probamo opet. Još jedan bandar.
Bandar. Šta si imao, 4? A šta? Na trila? Na trila? Tril? Evo ga. Ervin je bolje prošao od mene, definitivno. Ima magičnu varlicu. Ja... I šta? Jednog bandara. On ima tri buca. Jednog za drugim. Sada ću ja da kupim trila. Oterani smo. Masi se ne sviđa što smo pecali tu gde ostali drže čamce, mada i ja držim čamac tu. Tako da se selimo dalje. Idemo tu jedno, možda 200 metara niže. Da oprobamo sreću. Možda je tamo dobro koji je ovde. Ada, po meni više imamo šanse vamo, desno. Aj. Što ovdje čist pesak, tamo ima male trave i granje, tepihve. Možemo lakše i da zakačemo varalice i to. Dogovorili smo se da se nulira sve, pošto smo na novoj vodi. Ali tamo je Ervin ubedljivo pobedio. Ovdje ne vredi. Previše trave opet. Kakav je ovo fuj? Kakav je ovo fuj? Magla svuda, magla oko nas. A jebi ga. Prva štukica ove godine za mene.
Ima i štuka izgleda. Na, rapalo. Da. Čim je stiglo do trave? Kažem ti ja. Sad mi kažeš. Šta mi kažeš? Pivo. Mi volimo pivo. E? A je? Ja sam završio. Ha? Ja sam završio. Jel? Da. Aj. Šta sad si pobedio pa ideš kući, ja bolim. Dobro, brate, šta, jedan. Dobro. Neka te neka. Joj, sad ga popijem jedno pivo. Mi smo završili današnje pecanje, sad idemo na pivo. Pošto ovde previše trave ima, a i komarci nas već izjedaju, tako da. Zahvaljujemo vam se na gledanju, pa se vidimo sljedeće nedelje. Ćao se.